Ovo je Sarpijeva pasuljica sa suvom slaninom. Ovo je znači sitan pasulj iz Etiopije, spoj afričkog i balkanskog. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u istom. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Ovdje imam 250 grama pasuljice. Evo kao što vidite, to sam kupio u jednoj od radnji, uvoz iz Etiopije. Znači kao naš pasulj, samo dosta sitniji. Malo sam ga oprao kroz par voda, stajao je par sati da malo nabubri, procedio sam ga i to ćemo da danas kuvamo. Imamo malo suve slanine, vi možete ubaciti suvog mesa, možete bez ičega. Ja imam neku suvu slaninu, imam jednu šargarepu, imam koren peršuna, imam jednu glavicu crnog luka, imam 3 čana belog luka, ali to ću da ostavim za kasnije za zapršku. Imamo ovako crvenu slatku papriku, biber, lovorov list i suvi začin. I malo paradajza, to ćemo da ubacimo pri samom kraju, sok od paradajza. Šta ćemo prvo da radimo? Prvo ćemo da isjeckamo ovaj luk na neke kockice. Onako, klasika. Evo kada smo isjeckali luk, to ću sad da ubacim u jednu šerpu u kojoj će to da se kuva. Ubacit ćemo pasuljicu, ubacit ćemo suvo meso ili slaninu, zavisi šta imate. Ubacit ćemo i koren peršuna, isjeću ovu šargarepu na manje komadiće. Ubacit ćemo par listova lovora. Sada ćemo to sve da zalijemo sa vodom, što se kaže da ogrezne. Nećemo sipati mnogo vode, evo ovako da pokrije samo. Pogledajte, to je to. Sada ćemo ovo da stavimo na šporet da se kuva. Evo, stavili smo da se kuva. Čim proključa, smanjite vatru, neka se krčka, poklopite i sve jedno vreme malo promešajte, čisto da se ne zalepi. Ako procenite da treba da dolijete vodu, vi dolijete. Ja mislim da ovo za nekih sat i po vremena će biti gotovo. Pa posle nastavljamo dalje da začinjavamo, da zapržimo. Ovo je spoj afričke i balkanske kuhinje na Sarpijev način. Vidimo se za sat do sat i po vremena. Evo nakon sat vremena kuvanja, pasuljica je još malo gotova. Sada ćemo da ovo začinimo. Ubacit ću suvi začin, pa ću kasnije da probam. Samo se pazim da ne presolim. Evo, ubacio sam suvi začin. Dodat ću malo paradajz soka. I ovo ćemo da nastavimo da kuvamo još jedno 15 minuta. Evo, nakon sat i 20 minuta kuvanja, sada ćemo da napravimo zapršku. Probao sam pasuljicu skoro pa da je kuvana, ostaje još 10-15 minuta. Sada ćemo da stavimo ovako jedan tiganj ili jednu šerpicu da napravimo zapršku. Sipat ćemo malo ulja. Tu ćemo da ubacimo beli luk koji smo prethodno isjeckali, 3 čana belog luka. Sada ćemo to vrlo kratko da propržimo. Pa ćemo u to da dodamo malo brašna. Možemo još malo kratko propržiti ovo brašno. I u to ćemo da dodamo slatku mlevenu papriku. I to nećemo puno da pržimo, to je već gotovo, da ne bi paprika bila gorka. Evo pogledajte, sada ćemo da vratimo ovu pasuljicu i da ovu zapršku stavimo u šerpu. Sada ćemo to sve da promešamo i ovo će da se krčka još jedno 10 minuta, ne više, da se skuva ovo brašno i ovaj beli luk.
Sada ću tu da ubacim biber. Ubacit ću peršun. Još jedno 10 minuta i ova pasuljica će biti gotova. Sad treba promešati da vam ne zagori. Evo da vidimo kako nam je ispalo nakon sat i po vremena kuvanja. Pogledajte kako to lepo izgleda. Sada ćemo to da sipamo u tanjir i da poslužimo. Napravio sam kupu salatu, tako da će to ići ekstra uz svežu kupu salatu. Ajmo da sipamo da se malo prohladi pa da vidimo kako je to ispalo. Evo pogledajte, čorbasto, lepo. Evo pogledajte, za sat i po vremena fantastične pasuljice. Evo, ako vam se svidao recept, šta vam kažem, lupite like, komentarišite ovaj video, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Puno pozdrava od Sarpija i prijatno.